Kada govorimo o Lenji Bubi, našoj i vašoj Lenji Bubi, nešto što je verovatno zanimljivo, to je sam nastanak, jel? Počevši od imena, od ideje i bilo čega dalje, neke inspiracije. Za inspiraciju i za jedan deo ovog zanimljivog lokala kriv je naš put u Japan, koji je pokrenuo popriličan broj blesavih trenutaka, počevši od toga da je moj brat Žile u Japanu prvu noć već čitao Sveto pismo, dok smo mi istraživali mesta gde možemo popiti poneki dobar viski i eventualno još neko piće. Svakako zanimljiv je odlazak u jednu interesantnu, malo tesnu ulicu koja je nekada bila na zlom glasu sa jednim jedinim toaletom u celoj ulici, gde kada uđete u bar morate da pokucate na vrata, a barovi su bili toliko mali da moraju da podignu dvoje ljudi, sklone sto, puste vas unutra, ako ima mesta, vrati sto i vrate ljudi. U tom takvom prostoru mi smo se šalili i govorili kako naša neka sledeća emisija bi mogla izgledati upravo tako. Kao u svakom baru, jako je bitno da se formira pravi tim ljudi koji pravi veliku razliku između tačnog servisa i vrhunskog iskustva. I ovde se to desilo već na početku, odatle smo i krenuli. Raša, Uroš, ja, Miki koji je bio zadužen za finansije i Raki koji nam se kasnije priključio, smo napravili baš odličan tim gde Lenja Buba je u tim vremenima postala destinacija gde ste mogli da dođete i da odmorite, da bukvalno oćutite, popijete svoje omiljeno piće koje bi bilo kreirano i krojeno po vašoj meri. Za jedan deo imena postarao se naš mlađi kolega koji kada je čuo da je naša misija da dodatno smanjimo broj sedećih mesta, a ne da proširimo, što je popularno u lokalima, njegova prva reč je bila dinosaurusi, a nakon toga pa vi ste Lenje Bube. Pa vi ništa nećete da radite. Moram priznati da nam se to pomalo i svidelo i u inicijalnoj ideji smo razmišljali čak da još manje mesta bude u lokalu. Naravno, obzirom da popriličan broj ljudi je zavoleo ovo mesto, mesta su se dodavala, sto sa strane, kredenac čuveni i tako je i nastao ovaj današnji dekor ovog lokala. Detalji koji su gradili ovaj bar, slika ove devojke koja se nehajno gleda u ogledalo i ne mari što je čekaju negde na polju, ona je bila nekako sinonim za Lenju Bubu. I objašnjenje kakva je misija Lenje Bube. Znači, ovdje treba da dođeš u ovaj bar da budeš šarmantno lenj, da ne brineš puno i ako vreme protiče i ako negde malo zakasniš, već da uživaš u tome što ti je ovde ponuđeno, a to su pića birana po karakteru gosta koji tu dolazi. Isto tako, pošto pominjemo vreme, i sat koji je nekako u nekim čudnim okolnostima sa nekih oglasa kupljen i došao ovde i okačili smo ga na zid koji se ustanovilo vremenom pokazuje neko šašavo vreme. Nit kasni, nit žuri, već ima neko svoje vreme koje ne pripada protoku vremena ovog pravog. Tabla na kojoj piše spora i elegantna usluga je postala nekako obeležje Lenje Bube i možda jedno od najviše slikanih detalja u ovom lokalu. A meni to najviše pokazuje koliko su ljudi oduševljeni hrabrošću da neko apsolutno uspori, ako ne i stane u ovim vremenima danas gde je sve postalo toliko brzo, napadno. Lenja Buba je bila nešto sasvim suprotno od svega toga i nudila je da se ovde tako onako baci anker i da se pristane malo, da se
udahne i da se porazmisli i da se nastavi dalje. Ono što je svima nama bilo zanimljivo u ovom prostoru, to je da je Lenja Buba bila doživljena od strane ljudi kao njihova dnevna soba, kao druga kuća i odlično mesto za razonod. Zbog totalno čudnog koncepta Lenje Bube i radno vreme je bilo čudno, jer kao podstanari jednog prostora koji se između ostalog restoranje i destilerije, ali se bavi organizacijom raznih nekih dešavanja, često nismo imali kontinuitet u radnim danima. Nekad smo radili ponedeljak, utorak, ali preskakali sredu i četvrtak, pa opet radili petak, pa smo nekad radili od utorka do četvrtka, a nismo radili ponedeljak i petak. Kad smo dobijali premiju, radili smo i po 5-6 dana. I ljudi su nam sve to praštali i ipak nastavili da budu naši verni gosti. Pokazatelj da je bar uspeo je i pored čudnog vremena, totalno atipičnog, ostali smo sa najvrednijim ono što bar ima, to je kapital u gostima koji nisu odstupili od ovog bara.